Pravo je dobro. Pa ne znam, čoveče, meni je ovo nisko, a? Pa, brate, meni je ono skroz previsok. Ma, fantastično je, bre, ajde. Ma, previsoko je, dajte. Pa evo, pite Kaju, čovječe. Ma, dobar je, bre, dobar je, super je. Sine, nemoj sediš na lopti, ajde, rekao sam, ajde. Visina je savršena, ali je, malo je, Hoće ja, samo malo. malo je ukrivo. Ej, meni bi stajao ukrivo da sam popio flašu vinjaka. Vi ste vrlo zanimljiv čovjek, komšija. Vrlo zanimljiv. Ma ljudi, bre, evo, odmah ćemo da proverimo, šta vam je? Sine, dođi vam. Dođi. Ajde gore. Opa! Ajmo šut. Op! Ljudi, 3:05 garantovan. Baci kosku, sine. Ufonja. Odlično ste to izveli. Sad ćete isto tako lepo da uzmete i da ga vratite gde ste ga našli. Šta to da vratimo materiti? Taj koš naš je. Niste smeli da ga pipnete. Alo, bre, pa to je krađa. Ili bre, Ufonja, šta pričaš ti? Koji vaš koš? Pa to gomila krša, jesi ti normalno? Ma ko si bre ti da ocenjuješ šta je krša, šta nije, a? Iskoristili ste situaciju i maznuli ste naš koš. A znaš šta se danas radi lopavčićima? Šta? Okej, kontam. Došao si ovde zbog trebe. Ufi, znaš ti o čemu ja govorim? Ti nisi došao zbog koša, nego zbog Žozi. A ona je, Jarane moj, izabrala boljeg, lepšeg i pametnijeg, pa ti vidi ko je to. Slušaj, Burazuru, ta dromfulja me ne zanima, hoću koš. Hoćete govorimo kao normalni ljudi. Kako? Tako što ću da ti razbijem pičku, param parče, šaner. Prekini, bre! Jovane, daj mi loptu. Igramo basket. 3-3 do 21, može? I šta kad pobedimo, a? Pa dobro. Kad pobedite, nosite koš, Ako puknete, ostaje ovde. Možete dođete ponekad igrate, ako hoćete. Beši. Šta? Šta je bilo, frka? A? Ne smete? Jebem te, Felsov. Jebote, šta ne zna, drži čoveka svog. A gdje im je drugi koš? To je, fali drugi koš. Ajde! Ne! Nema veze. Jo! Ko leti vredi, ko ne leti ne vrijedi. Joj, pička ti materina. Ne, beži bre! Šta je bre, pička ti materina, šta je? Ajde, tu čuvaj ga malo, kevete, hoćeš? Puni, brate, puni. Destinacija. Ćao. Ajde još jednom takav faul. Kajo!
čoveče, pa sam ti rekao da je nizak. Kako si ga zavario, ne može ljudski se zakucati. Zavarit ću te bre preko usta. Pobjeda. I gajba piva. Prvo žeć! I pljuge. Pivo, pivo.